Moj brat i jedan drugar su išli u obilazak terena i pogledali su neke tragove. I među tim tragovima se je baš onako jedan trag velik onako izdvojio i onda su oni došli do mene i rekli kao organizirat ćemo lov. Velika šansa postoji da je ogroman vepar tu. I onda kad smo krenuli u taj lov, ja sam stao na neko mesto koje nije bilo ni zanimljivo, ni onako. I lov je trajao, pucalo se. A gdje je to tačno bilo? To je bilo na granici sa Begečom. Futoško lovište i Begečko lovište gdje se graniči, ali ta trska pripada Futoškom lovištu. I onda se čulo to malo komešanje trske i on se pojavio, pošto je bio malo zaklonjen trskom, malo onako potonuo u snijeg, nije delovao toliko veliko. Kad smo pucao za njim, onda smo došli tamo na lice mjesta gdje je on pao i nije mi se činio ni onda toliko velik. Međutim, ja moj drugar skrenuo pažnju, Mirko, pogledaj ga dobro, ovo deluje ogromno. I onda sam ja okrenuo se, pogledao ga i on je stvarno bio velik. I kad smo ga vukli iz te trske, nas ga je pet vuklo 15 metara i onda smo odustali koliko je bio težak. Koliko je bio težak? Pa u novinama je pisalo 260 kg, ali naša procena je preko 300 kg da je bio težak. Jer ja imam iskustva dosta sa svinjama i znam otprilike veličinu svinja. Znači nije meren? Nije meren. Bilo je to nagađanje ovakav i onakav, ali međutim stvarno je bio velik i po mojoj proceni bio je zaista preko 300 kg. Poena? Poena je bio 123,65. Među trofejima je jelen koji je ocenjen sa 158,38 poena. Osluškivali smo teren oko nas i taj jelen je rikao, izašao napolje. Kad je bila prilika za pucanje, lovčar mi je odobrio da pucam i ja sam postrelio. Čovjek koji jako puno hrane i pića nosi u lov, i onda u tom čekanju ja te moje drugare okrepljujem i hranom i pićem i ne napuštam lovište dok god i oni ne krenu kući. I onda su se oni dosjetili pa su mi u čast tog mog ophođenja prema njima. Lepe navike. Da. Onda su me tako na jednom lovačkoj zabavi poklonili su mi ovdje, imam uspomenu na njih i u neki vid zahvalnosti.